Baš je lepo ovde. Svež vazduh. Ptice koje sleću na ruku. Mislim da se to samo tebi događa. Aktivnosti na jezeru su dostupne do zalaska sunca. Tako da ako hoćete, veslajte, surfujte ili plivajte, samo se javite. Zar nisu najslađe? Wow. Znam da sam šarmantan, ali ne moraš da padaš na mene. Pretpostavljam da ne smijem da budem ljubomoran, jel da? Ipak ona nije moja Twilight. Ne da je ona Twilight bila moja, ali, znaš, mi smo... znaš već. Da, shvatam. Ali tvoje je Twilight princezu Ekvestriji. Žao mi je što ti ovo kažem, ali ona će većinu vremena provoditi tamo. Hoćeš da kažeš da treba da odustanem od nje? Recimo, da. Ajoj, ti me baš ne štediš. Pa, takva sam. Izvini. Ovo je opasno. Sugerišem da se Dok zatvori dok traje kamp. Sigurna sam da će se popraviti pre kraja kampa. Samo treba malo da se zakrpi. Mogu ja to? Ili možda mi možemo. A ako mene pitaš, ceo Dok treba srušiti. Pravljenje novog može biti naš poklon kampu. Osim što će nama koristiti, koristit će i budućim kamperima. Ne znam, tu ima mnogo posla. Ne bih voleo da propustite ostale zabavne stvari samo zato što pravite Dok za buduće kampere. Razumem šta hoćeš da kažeš, Timber, ali mi smo Canterlot Wondercolti. Treba da održimo reputaciju. Nema šanse da ćemo napustiti ovo mesto bez najboljeg poklona kampu ikada. Slažem se sa njom. Pravljenje novog Doka je naš poklon. Šta vi mislite? Onda izgleda da je odlučeno. Izgleda tako.